И де сте, бре, люди? Ево нас поново с Canons Games BV и данас ще му играти Crackpack. Не Crackpack, него Hardcore. Добре, не везе. И добро дошли в ещё епизоду Hardcore преживлявания. Надам се, че сте могли да погодите, че съм интро радио. В почетку и мал съм се зезнал, пощо съм опет радио Crackpack интро. Уместо хардкор интро, добро, схватили сте фазон, надам се. Овако, на крају прошле епизоде съм за мало погинал у недеру, али съм успел да се вратим кући у једну комаду, и сад ћемо поново да идемо у недер, пошто нам требају блейзови. Кад сам се вратио кући, мало сам још скупљао трске с ове фарме, и покушавао да добијем Ender Pearl-ова, добио сам само два и погинуо два пута у том процесу скоро. Мислим, нисам погинуо, пошто не би више било ovog света. Али за мало да погинем два пута, але ето, бар смо добили два Ender Pearl-а. Тако да почињемо да идемо према Змају, према првом босу. Прво ћемо Змаја да победимо, онда ћемо оног подводног чуда, оно подводно, ону рибу велику, и онда ћемо Видера. И кад то урадимо, ова серија је готова. Nego, za sad ću prvo malo da ispečem hrane, pošto mi treba za nether. I idemo nazad, pošto smo tamo već našli tvrđavu, pa da, ja čekaj, nether je dole. Pa da probamo da nađemo kojeg blaze. Ajmo, sad poginemo ovde u ovom skoku, dobro je. Idemo ovamo. Sad, ne, uvek promašim, čekaj, ajde da zazidam ovo da više ne grešim tu. E tako, idemo. Skroz do kraja i onda desno. Levo, ne desno. Ne znam, strane. Dobro. Valjda me ništa neće ubiti čim uđem. Onaj guest iz prošle epizode se dispawnovao, tako da nam u više neće biti problem. Neće valjda crashovati. Šta se dešava? Halo? Ok, evo nas. Sad na koju stranu, tamo, enoga, ne, bilo ovamo ili tamo, ja mislim da ovamo bilo. Evo nas u paklu. Kad sam se vraćao pokupio sam bio kvarca sa par mesta, tako da sad imam 24 levela. Još malo pa ćemo imati 30 i skupljao sam trsku, to sam već rekao, našao sam par krava, tako da možda za koju epizodu budemo imali enchanting table od 30 levela. Preći ću na 1.9. Ako ne u sledećoj epizodi, možda ono i tamo, pošto sam vidio da 1.9 sad izašao je još, izašao je jedno 5 snapshotova od poslednjeg koji sam ja gledao i ono izgleda će svakog trenutka 1.9 zvanično da izađe, pa ćemo preći na njega čim izađe. Vidjet ćemo, ne znam još zvanično koliko su rekli da se čeka. Nego evo nas nazad, nema blazova nigde, lag, okej, ovo nije dobro. Wither Skeleton tamo, ajde prvo njega da ubijemo, pošto njega ne volim. Da mi se tako šeta, da li zaboravio sam pik, sad ću doći. Evo me, vratio sam se u nether sa pikom i našao sam ovog magma cube-a, njega ću da ubijem. Zato što, ajde, prati me. Od njega mogu da napravim fire resistance napitke, koji će mi trebati jako, ako budemo išli da se bijemo. I protiv zmaja, i protiv svega ostalog, pošto zmaj sada, ako se sećate, mislim, u 1.9, a verovatno ćemo se boriti protiv zmaja u 1.9, zmaj sad može da vas gađa sa onim vatrenim loptama, koje mogu da vas zapale. Tako da ću morati da imam fire resistance kad budem išao da se borim protiv njega. Zato što će me zapaliti, ja ću izgoreti i neće biti dobro. Evo nas nazad, da prođem kroz ove pigmane. I idemo opet na onaj naš mali jadni mostić preko lave do malog jadnog stubića iznad lave. Joj, lag. Sad sam mogu poginuti. Ne volim hardcore da igram. Ne, ne, opet je zalagovalo. Zašto? Evo opet. Zašto laguje? Šta se dešava? Nešto se kompjuter naljutio. Dobro, sad izgleda dobro. Evo nas nazad. E sad, idemo prvo da ubijemo onog skeletona koji više nije tu. Tako ne moramo o njemu da se brinemo. Vidim tamo rešetke, ove ograde. I tu obično zna da bude blaze spawner koji nam treba. Tako da ću prvo tu pogledati, ja dižem glavu.
Proći tu pogledati da vidimo ili... Okej, okej, ima ih, ima ih. Ne, ne, sklonite se, sklonite se. Idemo ovde okolo. Jao, ne. Jao, ne. Ovo je loše, ovo je loše, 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 loše. Idemo u zid. Sa svih strana su blazovi. To mi se ne sviđa. Ako izađemo ovde... Okej, mnogo ih je. Mnogo, mnogo, mnogo. Idemo dalje u zid. Odnosno, kroz zid. Moram da im se pri... Ne, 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 što sam tu uradio? Ne, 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 ovako, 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 ajde. Ovako. Onda ovo razbijem. I... Ovako. Ja, lava na sve strane. Da vidimo. Jesu sada ovde. Okej, sad smo već blizu. Sad ću lepo da dotrčim ovde i da ih zazidem ovako. Wow, ovo je velika tvrđava. Na sve strane se širi. I sad gde su oni, na koju su stranu otišli, ne znam. Jesu ovamo. Jesu. Ovo ima Wither Skeleton jedan. Dobro, ajde ovako, idemo malo dole. Da se spustim i onda ovako da priđem gde ne mogu da me udare. Ej, alo, ti, dođi vamo, vidi ga. Ajde, nek neko dođe da ga ubijem, neću vam ništa. Samo ću da vas ubijem. Vidi ga. Ajde. Sazidat ću i ovo. Ja mogu tu da dođem. Ali ja neću tu da dođem, zato što je to otvoreno potpuno. Ja ću i ovo da zasidam. A on je otišao gore. Okej, to nam ne treba više. On je otišao skroz gore. Ajde vidim kako da dođem do onih blazova s ove strane. Jao, ne vidi ih ovde! Tu li ste se sakrili? E pa ja vam tu ne mogu ništa, tako da... Ajde, zdravo. Idemo do... onih... ovamo. Jao, sedim na iglama! Ne, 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 ne! Eto, taman kad sam rekao sedim na iglama... Lava mi iskoči na noge. Jako je zajebano što lava u Netheru teče brzinom vode. I onda... Morate brzo da reagujete. Dobro. Okej, evo nas. Još mi srce kuca. Ajde da se spustim opet na njihov nivo. Odnosno na nivo njihovih nogu! Ovo stvarno počinje da mi smeta. Ajde ovako. E sad kad... Ne! Da li je moguće? Sa svih strana će biti lava. Vidi ga, i ovde. Okej, moramo drugačije ovo da rešimo. Ako iskopam ovde, tu neće biti lava. Ako ih zazidam... Kako da ih za... Kome sad put vidi ih? O, ne, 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 okej, okej, ugasi se. Okej, dobro je. Sad izgleda pucaju jedni druge. Ovo će biti mnogo teže nego što sam mislio. Ajde ovako, idem ja odavde, da vidimo da ima neki drugi spawner. Pošto će me ovo koštati života. Ne, vidio, oj ga, na sve strane su. Vidi. Ajmo ovamo. Okej, to je Wither Skeleton, njega neću da diram. Idem gore. Izvinite ako sam malo, kako kažem, odsutan. Moram biti jako pažljiv. Okej, eno ga tamo, jedan spawner gore. Znači, moramo da dođemo do onog tamo stuba. Ja, tamo ima i glowstone-a, super, treba nam i toga. Treba napravimo veoma snažne napitke. Ja davno nisam vidio ovakvu tvrđevu, da se sva isprepliće i da ide na sve strane, nemoj sad da zalaguješ. Samo sad nemoj da zalaguješ, sad najbitnije. Eno ga glowstone, tamo ajmo prvo po njega. A ja ću prvo da dođem iznad ove staze, tako da ako padnem neće biti mnogo štete. E, ovako lepo, još par blokova. E, sad po glowstone prvo. E, ovako, treba mi samo par komada.
Nećemo praviti ništa drugo nego osim napitaka. Evo, to će biti dosta. 22 komada. Od svakog po 3 napitka, mislim da je to dovoljno. Mi smo od dande došli, ok, da ne izgubim put kući. Eno ga, već ima blazova tamo. Dobro, ajde popet ćemo se ovdje. Pa ćemo onda nastaviti odatle dalje. Moram da razbijem ovo i ovo. I sada se popnemo gore. Gleda sad kad mi padne skeleton na glavu. I upropasti moje planove. Da vidimo. Šta sam rekao? Šta sam rekao? Ok. Ne, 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 ne. Da. Ok. To se desilo. da. Evo ovako. Pošto je ovaj svet gotov, više ne može se igra. Postavljam vam jedno pitanje. Pre 2 dana, kad sam završio snimanje prošle epizode, napravio sam kopiju sveta i sačuvao ga za slučaj da se krešuje. Sad, možemo da nastavimo igranje s te kopije, što više baš nije hardcore pošto smo čitovali, ili da počnem novu seriju modovanog Minecrafta koji se zove Sky Factory. Znači isto mod pack, mislim da ima oko 100 i nešto modova, nisam siguran. Jako je zanimljiv. Možda ste neki čuli za njega, možda neko od vas čuo za njega ako je poznat. Tako da, eto, da li da igramo Sky Factory ili da nastavljamo hardcore sa kopije tog sveta. Eto, vi mi recite, hoćete vanilu da igramo, znači hardcore, ili da igramo modovani Minecraft, pošto ovo je kraj serije u suštini, poginuo sam i to je to. Eto, napišite vaš odgovor u komentarima, šta mislite da je bolje. To bi bilo sve za ovaj video, kao i obično, ja sam Scanons i vidimo se sljedeći put.